Pozdrav svima, dragi prijatelji. Evo, nastavljamo sa Markovim evanđeljem. Na redu je 7. poglavlje o ljudskim zakonima. Hristos isceljuje ćer žene Hananejke, gluve i neme. I da vidimo šta Hristos ima da kaže o ljudskim pravilima i zakonima. Kaže, zašto vi budući umjesto da vršite zapovesti Božje, vi vršite ljudske zapovesti i zakone. Iskupivši se oko njega fariseji, zato i ima takva diskusija, i neki od književnika, sadukeji, koji bijahu, došli iz Jerusalima. Došli su da ga kušaju, došli su te bitange da mu stvore zamku, da bi ga optužili. I nažalost, u religioznom svetu ima ogroman broj bitangi. To je nešto što je gotovo neverovatno. I vidjevši neki od učenika njegovih da nečistim, to jest neumivenim ruku jedu hleb, ukoravaše ih. Jer kod njih je bio običaj da se ruka provuče kroz vodu pre nego se jede hleb, ne u smislu da se operu ruke od toga da neke bakterije ne unesem u telo, nego u smislu obrednog pranja od greha, jer možda si dotakao nešto grešno, nečisto, nešto što je nečisto, pa si nečist, zato moraš zbog nečistoće te i fizičke, a i duhovne da se operu ruke. Jer fariseji i svi jevreji ne jedu dok ne umiju ruku do lakata, držeći se onoga što im je ostalo od otaca, od predanja, od starijih. A kada dođe s pazara, ne jedu dok se ne umiju, to je dok ne, kada dođu sa trga, još mnogo ima što su primili, te drže, peru čaše i posuđe i kotlove i klupe i sve što imaju. Ako je neko neči sve, oni to sve operu i sve moraju da operu, da je bilo čisto, da se ne bi ne zarazili, nego da se ne bi duhovno, fizički onečistili. A potom pitahu ga fariseji i književnici, zašto učenici tvoji ne žive kao što nam je ostalo starih, nego jedu hleb neumivenih ruk? Zašto nisu sav taj obred, sve to što oni rade, zašto oni to ne rade? I odgovarajući reče im, dobro je prorokovao Jašaja, prorok Isaija za vas, licemere, i on za njih koristi uvijek pravi izraz, licemeri. Kao što je pisano, ovi ljudi ustama me poštuju, a srce njihovo daleko stoji od mene. I zaista oni su bili spremni da peru ruke do lakata, da peru sve čaše, da nešto nije nečisto, nešto nečisto, da ga nije dotaklo, da se ne onečiste. Ali srce njihovo od Boga je bilo tako daleko kao nebo od zemlje. No zaludu me poštuju učeći naukama i zapovestima ljudskim. I ono što mi danas vidimo u religioznom svetu, da ljudi radije drže nauku i zapovesti ljudske, a da daleko stoje od samog Hrista, od samog Boga, i da im je srce daleko milijardama kilometara, ako toliko ima, od samog stvoritelja. Jer ostavi ste zapovesti Božje i ono što je sveto zapisano u reči Božjoj, držite običaje ljudske, pranje žbanova, čaša i druga mnoga takva dela činite. Umjesto da se drže onoga što piše u reči Božjoj, oni se drže zapovesti ljudskih. I danas je ista situacija. Kada se ljudima spomene evanđelje, Hristos, poslušnost, subota, jedinje čiste hrane, onoga mane to ne važi. Ali zato sveci, nasljeđe, sve ono što mi imamo kao narod, mi to moramo da držimo, kipovi i sve ostalo, to moramo da držimo. Šta Hristos, kakva, pusti to, drži se onoga što su tvoji očevi radili. Mnogi kažu meni, ma pusti Bibliju, kakva Biblija, drži se ti onoga tradicije koju ti imaš. Tradicija odvaja ljude od stvoritelja neba i zemlje. Jer ostavi ste zapovesti Božje, držite običaje ljudske ili tradiciju, pranje žbanova na čaše i drugih mnogih takvih stvari činite.
i reče im, dobro ukidate zapovest Božju da svoje običaje sačuvate. I to je danas najveći problem hrišćanskog sveta. Ukidaju zapovesti Božje da svoje običaje, svoju tradiciju sačuvaju. I hrišćani danas, umjesto da se drže zapovesti Božjih i onoga što Gospod zapoveda, oni se drže svoje tradicije. Jer Mojsije reče, poštuj oca svojega i svoju mater, i koji opsuje oca ili mater, smrću da umre, ako bi neko hulio na roditelje. A vi kažete, ako reče čovek opsu ili materi korban, to jest prilog, ja čime bih ti mogao pomoći? Korban znači prilog posvećen u Bogu. Ako neko uzme i kaže svo nasledstvo od oca i od majke, ja ću posvetiti hramu, onda on možda radi što hoće i nema nikakvu odgovornost prema roditeljima. I tako ne date mu ništa učiniti ocu svojemu ili materi svojoj. Ukidajući reč Božju svojim običajem koji ste postavili i ovako mnogo koje šta činite. I Hristos njima kaže, vi imate različite tradicije koje se vi držite i ukidate reč Božju zarad toga. I dozvavši sav narod reče im, poslušajte mene svi i razumite. Ništa nema što bi čoveka moglo opoganiti da uđe s polja u njega, u smislu duhovne nečistoće, nego što izlazi iz njega ono je što pogani čoveka. I sad tu možemo da ovo tumačimo i medicinski, i duhovno, i teološki. Medicinski, medicina kaže, moderna medicina kaže da su napolju štakori, virusi, bakterije, zlo, i zemlja je zaražena, drveće je zaraženo, površine su zaražene, i ako pipneš, pa ako lizneš, pa ti si zaražen, ti si gotov, ti ćeš da umreš. I to je ova priča o pandemiji. A istina je da je prljavština unutra u nama, fizička, i da se treba čuvati prema biblijskom tekstu izlučevina iz tela i leševa ne dodirivati, nešto što se raspada, jer to što je unutra, što služi raspadanju, ne sme da dođe u dodir sa zdravim čovekom i to nas čini nečistima. U duhovnom smislu Jevreji su smatrali da ako je neko nečisti, nešto je dotakao, onda je sve to nečisto, onda sve to treba brisati u tom teološkom smislu i da se ne bi kojim slučajem onečistio. A Hristos kaže ništa nema što bi čoveka moglo opoganiti da uđe s polja u njega, nego što izlazi iz njega ono je ono što pogani čoveka. Ako ko ima uši da čuje, neka čuje. Ako je ko pametan da ovo shvati, neka shvati. I kada dođe od naroda u kuću, pitahu ga učenici njegovi za priču. I reče im, zar ste i vi tako nerazumni? Ne razumete li da što god čoveka s polja ulazi, ne može ga opoganiti, ne može ga onečistiti? Jer mu ne ulazi u srce nego u trbuh i izlazi napolje i čisti i čisteći sva jela. Još reče, što izlazi iz čoveka, ono je što pogani čoveka. I često ovaj tekst se koristi da bi se jela nečista hrana. I onda oni kažu, pa evo Hristos kaže, ne pogani nas to što mi jedemo prase, svinju, škampe, morske plodove, sve što je Bog zaboravio, nego ono što iz srca izlazi. Hristos ne govori o čistoj i nečistoj hrani, nego govori o tome da li si pravo ili nisi pravo ruke kada si seo da jedeš, da li si time onečistio to što si pojao tu čistu hranu, čistu kad kažem ne mislim prljavu hranu, nego mislim na hranu koja nije od nečistih životinja. On o tome ne govori, nego govori o tome da li si oprao ruke ili nisi oprao ruke, da li si izvršio obredno čišćenje ili nisi izvršio obredno čišćenje. To je ono što on govori, ne bavi se hranom koju mi jedemo, da li je čista ili nečista u smislu da li su to čiste životinje ili nečiste, ovaj tekst se ne bavi time, i to je zloupotreba teksta koji ga koristi u tom kontekstu. Jer iznutra iz srca ljudskoga izlaze misli zle, preljube, blud, ubistva, i to je ono što pogani čoveka. Krađe, lakomstva, pakosti, zloće, lukavstva, sramota, zlo,
oko, huljenje na Boga i ponos, bezumlje, sva ova zla iznutra izlaze i ona pogane čoveka. I to ljudima nije problem. Dakle, preljube, blud, ubistva, krađe, lakomstva, pakosti, zloće, lukavstva, sramota, zlo, huljenje na Boga. To oni bez, kako ovde kaže, bezumlje. Jednostavno, kao ima to, pa to je normalno. To njima nije problem. Ali im je problem da li su oprali ruke, ali nisu oprali ruke. I sva ova zla iznutra izlaze i ona prljaju čoveka. I ustavši odande otide u krajeve Tirske i Sidonske, dakle izašlo iz Jude, i ušavši u kuću, šćadeše da niko ne čuje za nje i ne može se sakriti. Hteo je da se malo odmori, hteo je da malo da se s učenicima bude, ali nemoguće je, zato što su ga ljudi pratili u svakom koraku. Jer čuvši za nje žene što u njezinoj ćeri beše duh nečisti, dođe i pade k nogama njegovim, a žena ga bijaše Grkinja rodom Sirofeničanka i moljaše ga da istera demona iz ćeri njezine. To su bili neznabožački krajevi i problem sa Sidonom, sa svim tim krajevima tamo je bio taj što su bili pagani i kao takvi su bilo vrlo lako zaposednuti demonima. Žena je bila Grkinja, dakle neznaboškinja, rodom Sirofeničanka i moljaše ga da istara demona i ćeri njezine. I Hristos joj reče, stani da se najpre deca nahrani, jer nije pravo uzeti hleb od dece i baciti psima. I Jevreji su smatrali da su svi neznabošci, Grci, Javani ili neki drugi narodi, Tirci, Sidonci, da su svi oni psi. I njima ne treba da se da ništa od Božje istine, od Božjeg spasenja, od Božjeg olakšanja. I uglavnom oni dan danas tako misle, nema neka razlika. A ono odgovarajući reče mu, da, gospode, ali i psi kod trpezo jedu od mrva detinjih. Dakle, ima za stolom porodica jede, a mala kuca se dole mota i dete joj baci. I ona kaže, dobro, mi smo mali psići, ali i oni se tamo hrane za stolom od mrvica koje deca bacaju tim psićima. I reče je za tu reč, idi, iziđe demon iz ćeri tvoje. Hristos gleda u tu ženu i kaže, o ženo, ti si sve to dobro razumela i ti, pored toga što te smatraju Jevreji psima, ti misliš da možeš dobiti mrvice koje oni imaju, od hleba kojeg imaju, idi i ćer tvoja je isceljena. I došavši kući, nađe da je đavo izašao iz ći, ležeći na krevetu. I opet izađe Hristos iz krajeve Tirskih i Sidonskih i dođe na more Galilejsko u krajeve Dekapolisa, tu je bilo 10 gradova. I dobro došle k njemu gluvog i mutavog i moljako ga da metne na nje ruku. Taj je bio gluv, nije čuo, nije mogo da govori, bio je mutav. I uzevši ga iz naroda nasamo metnu prste svoje u uši njegove i pljunuši dohvati se jezika njegova i pogledavši na nebo uzdahnu i reče efata, to jest otvori se. I odmah mu se otvoriše uši i razreši se jezik njegov i govoraše lepo. U istom trenutku on je mogao da čuje potpuno jasno i više nije bio mutav, mogao je da govori. I zapreti im da nikome ne kazuju, ali što im on zabranjivaše, oni još većma razglašavahu. I vrlo se divljahu govoreći sve dobro čini i gluhe čini da čuju i neme da govori. I zaista, posmatrajući život Hristov, vidimo da on prolazio gradove i sela čineći dobro. I kada on pita Jevreje zbog kojih od ovih dela me osuđujete na smrt, oni njemu kažu ne za nijednu od tih dela, to je u redu, nego zato što ti budući čovek gradiš sebe da si Bog. Zato te osuđujemo. Međutim, kada gledamo tog nemog,
i gluvog, ili čiji od ove Sirofeničanke koja je bila isceljena od demona, ili kada gledamo Jajrovu kći koju je vaskrsao, i prošli smo već mnogo toga kroz Evanđelja, mi vidimo da je to mogu da čini samo Stvoritelj neba i zemlje. Dakle, to ne može da čini neko ko nije Bog. Da otvori oči slepome od rođenja, da neko ko je nem od rođenja i gluvo od rođenja, da mu razveže jezik i da on čuje. Potrebno je stvoriti mnogo toga u glavi i u jeziku da bi on tečno govorio, jer u mozgu nije bilo sve kako treba. Hristos je sve to učinio da taj čovek može da govori i da može da čuje. I čudesna su bila dela njegova koja su svedočila koje on. I on kaže njima, ako ne verujete meni, ako ne verujete ocu, verujte delima koje ja činim. Ali njihova mržnja, njihova zloba, njihova pakost, fariseja, sadukeja i vodećih religioznih ljudi toga doba je bila toliko velika da oni ništa nisu videli niti čuli. Imali su oči i nisu videli, imali su uši i nisu čuli. I to je problem sa svetom danas, potpuno identičan kao i u ono vreme. Veliki silni naš Stvoritelju, hvala tebi za tvoju ljubav i milost. Hvala ti za hodanje Sina Tvoga po ovoj zemlji i za čudesa koje je tvorio. Slava neka ti je što znamo da šta nas čini nečistima, to su prljave stvari koje izlaze iz našeg srca, iz našeg uma, ti nas blagoslovi i očisti da budemo čisti pred tobom, zapečati nas, da budemo potpuno tvoji, da se ne držimo predanja i tradicije i učenja crkvenih otaca, nego da se držimo tebe, velikog, živog i moćnog Boga koji čini čudesa, koji menja život i koji nas priprema za tvoje carstvo. Blagoslovi nas i zaštiti, a tebi slava, sila, moć, čast neka je na ljubavi, milosti, dobroti, na mogućnosti da čitamo ove riječi, da gledamo tvoje čudesa i da se radujemo tebi u ime ljubljenoga Hrista, Sina tvoga, do veka večno i u sve vekove vekova. Lep pozdrav svima, dragi moji prijatelji.